Zlatnu medalju u taekwondu Aleksandra Perišić osvojila je nakon 4 pobede na evropskim igrama u Poljskoj. U finalu kategorije do 67 kg savladala je Ceciliju Castro Burgos iz Španije u obe runde. Slušala sam trenera stvarno dosta. Znala sam šta radim, znam da mogu da je dobijem. Znam da sam bolja od svih tu. Jesam sam imala neke kikseve i sve to ove godine, ali evo posljednji turnir za ovu polusezonu i evo, došao je rezultat. Hvala Bogu. Kad se baviš sportom, za ovakve trenutke se živi. Posebno što je odradila vrhunski mečeve, što je slušala apsolutno sve. U polufinalu je pobedila aktuelnu olimpijsku šampionku i to smo je treći put pobedili. Sad smo aktuelnu prvakinju Evrope pobedili i to nije imala nikakvu šansu. Bukvalno je nismo pružili šansu da nas pobedi. Vice šampion sveta Stefan Takov bio je treći u kategoriji do 74 kg. U borbi za bronzanu medalju dobio je prvu i treću rundu protiv Kalojana Bineva iz Bugarske za pobedu od 2-1. Drago mi je što sam uspeo da se, da kažem, izvadim u ovoj trećoj rundi posle 1-1 u rundama. Uspeo sam da, da kažem, pokažem svoj kvalitet i da dođem do ove bronzane medalje. Protivnik kog smo mi sad pobedili u ovoj teškoj borbi, dobili smo ga pre 2-3 meseca veoma lagano. Eto, dečko je napredovao za 2,5 meseca, neverovatno. Nama je bilo teško, videli ste sami, ako ste pratili polufinale, videli ste kako smo izgubili u zadnjoj stotinki. Neverovatno, eto, bili bismo u finalu. Ja sam srećan i zadovoljan što sam uspeo i na svetskom da osvoji medalju, takođe i ovde, i nadam se još boljim rezultatima u budućnosti. Medaljama naših sportista u Poljskoj treba dodati i zlato atletičarke Milice Gardašević na ekipnom prvenstvu Evrope, koje se takođe računa kao odličje osvojeno na evropskim igrama.